U Pirotu su u ovoj fazi konkursa Ministarstva za brigu o selu četiri porodice dobila sredstva za kupovinu kuće na selu i to u Gnjilanu, Velikom Suvodolu, Sukovu i Crvenčevu. Grad Pirot je u ovom velikom projektu Ministarstva za brigu o selu logistička podrška, kaže za televiziju Pirot Vidojko Panajotović, pomoćnik gradonačelnika Pirota. Mi smo u Palati Srbije potpisili ugovor sa Ministarstvom za brigu o selu za još sredstava za još četiri kuće ovde u Pirotu. I posebno, znači to je već 23. kuća, što mi je posebno drago, jer mi smo još 21. godine shvatili to vrlo ozbiljno. Ozbiljno smo pristupili radu i isplatilo se. Očekujem da do kraja godine, pošto imamo još 7 zahteva za sada prema ministarstvu, da Piro dobije sredstva za kupovinu još neke kuće. Dodaje da svako ko ispunjava uslove konkursa može da učestvuje u ovom projektu. Ispunjenost uslova za konkurisanje utvrđuje Komisija za ocenu i kontrolu realizacije projekta koju obrazuje ministar rešenjem. Svako ima pravo koji je mlađi od 45 godine da na sebe, najmanje zadnjih 5 godina, nema neke nekretnine, stanove, kuće pa da proda, pa sad hoće da dobije drugu. I onda ono što one stvari koje su osnovne, izvod roditelja, državljanin ove zemlje, da to živi u Pirotu, da želi da živi u selu, da nađe kuću sam, da se to dogovori, da onda naši procenitelji idu. Prošle godine smo imali jednog procenitelja, a sada je ministarstvo tražilo da imamo tri, mi imamo tri, ljudi rade svoj posao i svako ko želi može da dođe u uslovnom centru, bit će obavešteno svemu, čak mi ćemo mu pomoći sigurno 90% oko skupljenih tih papira. Zato mi stojimo ovde. Mi smo ovde da pomažemo ljudima. Mi smo servis građana. Bespovratna sredstva će se dodeljivati i po redosledu podnetih prijava do utroška budžetskih sredstava predviđenih za ovu namenu, a najkasnije do 30. novembra 2023.